E sad ima da te nacentrišem, sve ti poljubim. Aaaa! E, tako je! Ako ste se ikad pitali, ovako sedem u moju stolicu. I deste bre, sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u Ark Survival, epizoda broj 22, bez Comija! Tako je, neće Comi da igra kad se... Koliki mi vrat, koliko od pitbula, majku mu. Neće Comi da igra kad se sadi bašta, ali nema veze, ja sam domaći čovjek, ja ću sam da sidam. Da sadim, neću da zidam, već sam zidao danas, cijel dan sam zidao. Da. Lapsus lingve, što bi rekli stari latini, jel te, ili kako god se već zvaše. Jelem, da je poenta današnje epizode sidao... Ćuti tamo bre! Poenta današnje epizode jeste da zasadimo fucking baštu! Da zasadimo baštu, zato što nemamo baštu, a ja hoću da vidim kako će ove semenke što mi Comi donela da rastu. E. Opet ću se skomatam ovde, nema veze. Tako je, ovde je sve u redu. E da, sinovi, dok mi tamo radimo ono, ja ću da pustim ove peći da tope od samo na metal što smo doneli. Znači ove peće su bukvalno, ovde vidite, pune od metala. Pune su sa metalom, znači mnogo metala imamo. I to ćemo sve da pustimo da se topi. A ja sad idem tamo da pravimo baštu. Idemo da vidimo šta će da radimo sa bašticu i šta će posadimo danas. Najveći problem je ovde bio sinovi moji deda zasadim baštu, iskreno da vam kažem. Mnogo veliko dvorište, e da, ovo sam odradio, ubacio sam Corsair ili Crosshair kako god. Mnogo mi lakše ovako da igram i možda se nekima ne sviđa, ali baš mi briga, meni je super. Uglavnom, a i zbog Comija je lakše kad bude pucala, jel te? Šta ste da kažem, da. Znači, što tiče lokacije, ja sam ovde stavio neki stone foundation, rock to sam ovaj water reservoir ili kako god se već zvaše. I sad razmišljam ovde, sinovi moji, kako bi ja tu mogao nešto da uradim. Odnosno, gde bi mogao postaviti baštu. Ovo ovde mi deluje da je malo daleko nego što sam zamišljao. Hteo sam ovde, prvenstveno sam hteo tu da pravim baštu. O, čekaj, kafa se ladi, stani sekund. Što volim kafu kasno uveče, to je nevratno. Uglavnom, teo sam ovde da stavim baštu. A su me onda zeznula ova fucking vrata ovde, jel te? I ovaj ovde, ovde rampa, tako da sam odustao od te bašte tu, mada bi bilo dobro možda ovde neku malu bašticu da se napravim. Možda ja stvarno napravim ovde jednu malu baštu. Neće to valjda nikome da smeta, ovde mi je ono mi tamo mnogo daleko bre za baštu. Da! Možda ćemo stvarno da napravimo tamo baštu. Ovdje nam je sve pripremljeno što nam treba. Prvo što će nam trebati, da vidimo ovako. Treba nam ovaj jedan stone irrigation pipe. Treba mi jedan vertikalni, da uzmemo ovako, gde su sad ovaj inclined. Vertikalni ovi, recimo 7. To... Te 10 ovih, recimo. Da im koliko sam težak, kad sam se... za malo da sam... Da, i sad nemam dovoljno za stone foundation-e. Ajde da vratim ja sve ovo nazad. Da vratim ja sve ovo nazad i da ja uzmem ove foundation-e jedno 8 komada. Da vidimo da bi stvarno mogao ovde da uglavim tu bašticu malu. Jer kažem, ja nemam ni nešto mnogo semena sad. Pa da vidimo da li može to stvarno ovde da se uglavi negde. Eto, ja nisam ni razmišljao o ovome ovde. Ima mesta gde da postavim irrigation pipe, što je dobro. Da vidimo sad gde bi ovo. Može ovo da se... Da vidimo. Jel idem uz liniju? Čekaj, moramo odavde da vidim malo. Da to što se kaže bude estetski ispravno. 1. 2. Ček da imamo kako je ovde razdelj... šta? Znam, tu ću stavim pipe, odlično. 1, 2... imat ću možda, čak ću i ovde možda da je napravim, da! E, 3 komada ovde, odlično. Znači, 3, 6, 9, odlično, ajde da stavimo još, bit će ovo ipak dobro izgleda, ljudi. Znači, da imamo, ja sam ga potrefio! Jesam, koliko toliko, imamo dalje. Znači, u današnjoj epizodi hoću da napravimo neku malu mini bašticu, koliko da kažemo da imamo nešto, verovatno ovde mogu da šibnem još, a da mi ne smeta za gate. Da vidim kako će da izgleda, mislim da neće da smeta. Pa da, bit će ovo simpatična baštica ovde, možda ću moći da ogradim. Znači, treba mi još jedan stone foundation i onda možda da gradimo. Što znači da ću ovo ovde da srušim, zato što mi ne treba. Water well, koji ćeš mi ti djavo sad ovde, onda mi ne trebaš ni ti. Ovo će da, ovo je treće mi kamenje, ako im bude trebalo još
pipe-ova, mada mislim da neće, ali nema veze, sve ćemo mi to sačuvamo. Ništa neće da bacamo, ojde bre, daj mi... Zbog čega mi ne daš da vidim jebedu? O baš, evo ka. Demoliš. I ovo je water, intake, ovdje ćemo da ostavimo. E sad, da vidimo ovdje šta imam. Da, ovdje su fertilizeri. Ovdje su isto fertilizeri i ovo. Mislim, ne znam da li imam... znam kako ćemo, radit ćemo ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a ovo ćemo da šornamo sve unutra ovdje da stoji. Cementing paste nam treba, to nam treba ko... Ko živa vatra nam to treba. Da, da imamo, odlično. Jesam, au... Ja, što sam težak, bre, pa daj! Da! Craftable box. Šta mi treba? Wood, fiber, touch, a bože. Imam, mislim da imam tamo neku. Ne, čekaj, šta sad, ništa, bacit ćemo nešto, mora bacim, ajde. Kamenje imamo, ne, vratit ćemo nazad. Znam šta ćemo da uradimo. Pravit ćemo malu rokadu. Ovo kamenje će da dropujemo, sad nam ne treba. Foundation, jel imam ja tamo jedan foundation? Nemam! Nema vezi, ovo ćemo da dropujemo. Odavde, ovo nam treba, cementing paste nam treba, touch file, šta će mi, ako iđa mi ne treba ovo. E da, sad će mi lepo da vrnemo ovo unutra, ovde sve, i da uzmemo to jedno po jedno, kako se valja, što se kaže. Znači, intake mi treba, vertical pipe, ne treba mi 8 komada koji će mi đavo. Dovoljno mi je, mislim, ovo. E, imam intersection, da vidimo šta smo stavili. Imam. 3 intersectiona, mislim da imam dovoljno, da. E, sad je super. Sad ću mi da vidimo di ćemo ovo da stavimo. Znači, fali mi ovdje još jedan foundation. Ne sam ponao foundation, nisam ponao. Dobro, i to će da stavimo. E, sad, ovdje imam prazno mesto i daj Bož da može ovdje da se stavi ovaj water intake. To bi bilo super, sad ćemo da vidimo. Da ja ovo malo ovdje kao poređam, mada i nisam nešto se organizovalo, nema veze. Ajde vidimo sad. Daj trojku! Da li tu ima vode uopšte, a? Ima, plavo je, odlično! Ima plave, odlično. E sad, šta ja planiram? Ja planiram stavim ovako 3 i možda čak i 3 u sredinu. I zato ćemo sad morati da radimo obazrivo. Obazrivo! Tako je. Idemo, četvorka. Udaramo jednu vertikalu ovde. Može. Tako, sad kad je vertikalna mogu da ga provučem i tamo kroz zid sa intersectionom. A mogu i da ga provučem na ovu stranu, što je super. Evo ovako ćemo da imamo, ovdje će da ide za jedan red. Ajde imamo, ja mislim da će ovo da bude dobro, ljudi. Ovdje će ide za drugi red, i za, pa da, sa tri ove ćemo mi sve ovo da rešimo ako ovaj moj plan uspe. 5. To je to, da vidimo sad. Bešte tamo stoko! Čime? Odlično, super, super, imat ću i ovdje da posle nešto karabuđim. Ali uglavnom ovako ispalo super. Sad je plan. Da vidimo. Da, sad ću od cevke samo da buđu. Sam ponov straight. Bravo, Macola legendo. Jebeni retardu, vraći se nazad, nisam ponov sve što mi treba. Nema veze. Sad mi je žao što sam ovo ovdje ostavio, ali nema veze, ljudi. Treba mi, jesu ovo straight? Ne, ovo su inclined. Beži tamo! Stone rig inclined, meni trebaju straight. Evo ih, straight. Ovo mi ne treba, evo, to mi treba. Ovo sve mogu da vrnem zato što mi ne treba, koliko sam ja skapirao. Da, malo sam teži, ali izdržat ću. Izdržat ću, čekajte ljudi, kafa mi se hladi. Inače, znam da ste svi čekali ovu epizodu. Znam. Ali, eto, verujte mi, znači, Ark Survival je igrica koja stvarno zahtjeva igranje i ne možete tek tako izbaciti epizodu. Tako da, izvinjavam se svima koji su čekali. Plan je neki da se u narednom periodu skoncentrišem isključivo na Ark Survival. Pošto izgleda to nešto što najviše volite vi i moji sinovi da gledate. Tako da, verovatno ću ja da vam ispunim tu želju i eto, posvetit ćemo se Arku. Može da se desi i da se... prebacim na multiplayer server. I to ćemo da vidimo. Dobro, do ovde je znači ovako. Da li da sam, čekaj da im šta dobijem kada šibnem još jednu. Da li mi prelazi,
Pa prelazi, ali bolje da prelazi nego da nema. Ali možda i nije bolje. Sam mogao stavim ovde... Čekaj da imam raskrsnice, nemam. Nemam više raskrsnica, nemam ni kamera kod sebe. Pa da, bolje je nekako... Mada nema potrebe u stvari, nema potrebe za ovim. Nema potrebe za ovim. Sad ćemo mi da stavimo sve ovo ostalo što nam treba. Samo da vidim da li imam kod sebe foundation, stone foundation. Da, imam to tamo u ormarima, morat ću da odem to da uzmem. Ali dobro, to ćemo da uradimo sad kad ja postavim ove đavole. Da, s ovim smo završili. Znači, sad idemo sa četvorkom. Idemo sa četvorkom, da vidimo ovako. Evo, voda ide, ljudi! Ajmo sad ovde, dođi. Ušašolji ga u istu rupicu, jel jeste u istu rupici? Jeste, odlično. Da, znam, reći ćete macola igre s prvog lica, evo ga igram. U redu je, evo ga. Znači ovdje imamo irrigation. E sad, da vidimo gde ćemo da stavimo još ovih đavola. Ovo mi deluje preblizo, ovo mi deluje ovako, da kažemo, ok, stavljat ću large plotove. Tako da bi trebalo sve da bude ok. Veli u lidi, jesmo ga iscentrisali. Su svi u vinklu, jesu, odlično. E, tako je. I naravno, na 4 ovde stavljamo na kraj. Možda nije najelegantnije, ali verujem da je ovo veoma funkcionalno. I verujem da će ovo da radi posao. E, ja sad idem po još ovaj jedan stone foundation i da uzmemo da napravimo ove đavole crop plotove i vraćamo se nazad. E, tako je, sad imamo sve što nam treba. Imali smo već napravljenih, što sam ja već pravio, pripremao za ovo. Tako da ja sam morao nešto malo kao da eksperimentišem, ali nažalost neuspešno. A ovo sad što mi je palo na pamet, sam smislio u trenutku, što je odlično. Opet kafa mora, izvinjavam se. Što volim kafu da pijem, pa to nema nigde. Uglavnom, da vidimo sad ovako. Ovdje ćemo da postavimo sledeće. Postavit ćemo ovaj jedan, tamo je bilo još 8 onome. Znam što će da kaže što je sram vas bilo, ali ja nisam vidio prvi put kad sam gledao, ne znam što. E, okej, ovo sad meni deluje kao da je, da kažemo, simpatično napravljeno. Možda bi mogao da stavim stone railings ovde kao da bi to izgledalo lepše, ali o tom potom. E, sad je šema divlja kuća. Gledaj, opet, šta će mi ovaj beš tamo, ne trebaš mi sad. Sad je fora sinovi da napravimo, da stavljamo ove kroplotove. Čive bre tamo! Da vidimo dak ćemo da počnemo, verovatno najbolje odavde. E sada, ovde će verovatno to biti dovoljno nabuđeno. Ja ću pokušati sa ove strane da ga stavljam, ovako. Da kažem da bi to bilo onako na ivici. Lepo, u stvari morat ću odavde ipak. Vežu prvo lice, čibe, evo ovako otprilike. Jedan. Znači moramo da se ovaj... Dva, pa mogu da kažem da je solidno ravno, a? Je li irrigated? Jeste? Još nije, 600, 600, nula, 600, 600, dobro je. I ovde će da bude, da kažemo, treći, njega ću morati s ove strane ovako da postavim. Da bude koliko toliko u vinklu, što se kaže, ja što bliže, odlično, da imamo. E, super, imamo 3 large crop plota. Jeste, i sad idemo dalje sa ostalima, znači ovo mora lepo da uradimo, da bi ovo bilo super. Ja mislim da će biti dobro, nisam 100% siguran šta da vam kažem, sinovi, ali mislim da hoće. Evo ga ovako, da vidimo. Jel pada voda na njega? Pada, odlično. Imamo, jel je irrigated? Ajde, irrigituj ga, to je to, odlično. E sada, da vidimo da li ovde možemo da postavimo još jedan. Ovo meni nešto mi... What the fuck? A, dobro je, dobro, mislim da mi viri sa kamena i viri malo. Uuu, šta sad? Da vidimo. Pa! Nije baš toliko strašno. Možda je moglo i bliže, ali nema veze. Dobre, nije loše. Mislim da, u stvari, sad ćemo da imamo kad postavimo ove ostale. Kako će to da izgleda. Ja ne mogu sad tu baš nešto ekstra precizno. Ali, bože zdravlje, gde ste videli nekog da radi celu baštu pod vinklu? Ovo je najbliže vinklu što može da bude. E, sad ćemo imamo ovde, da li smo se zeznuli? Da li možemo nešto bliže da ga šornemo? Očigledno da ne možemo. Da.
Ne možemo, pa ništa, ovo će morati da bude ovako. Jel te, šta da mu radimo? Šta da mu radimo, možda je moglo malo, evo ga. Ovaj ćemo da srušimo, ovaj nije dobar. Dimoliš, hvala Bogu, pa imamo jedan više smo napravili. Razmišljali smo na vreme. Dajmo dalje, sad ćemo da šibnemo ovoga ovde, ovako, lepo. Ajde, dečak, lepo da te ušprengujemo ovde, da me da me sramotiš. Tako. Može, taj tu. I još jedan ovde, ovaj zadnji što je ostao, batice, i to je to. Mislim da smo ga lepo odradili. Ajde bre, to je to, da vidimo kako izgleda ovo. Pa bre, ovaj zadnji koda malo strči, ali din kad se otvore vrata. Pa dobro, prolaze vrata kroz njega, ali bože zdravlja. Ima bug u ovoj igrici. Sad je ovo sve fertilizovano. Tako je, i sad imamo našu baštu. Međutim, ovde možda treba da uradim neku rampu ili nešto. Verovatno ću stavim tu tri wooden rampa. Ček samo da im šta mi treba za rampu. Ne bre, na craftables bre, macola. Ramp, ramp, ramp. A šta mi treba? Drvo, touch i fiber. Zaboravi čovjek kad ne gradi stalno. To ćemo da vidimo da ćemo da stavljamo sad. Ali uglavnom, znači sad smo spremni za sađenje. Spremni smo da zasadimo. Je, sad ćemo ponesemo ovaj đubrivo odavde. Da vidimo sad, touch fiber, gde mi je wood? Ja sam bacio, nisam ovdje bacio wood. Bože. Bože, da li je moguće? Da, nemam ništa dovoljno. Fali mi 20 drveta, da napravim rampu. I, mislim, sad da vidimo. Ček, još jednom. Rampa, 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 rampa. Pravimo, batice moji. Neću sad s tim da se zezamo, daj da mi napravimo lepo ovo što sam htjel. Znači, ovo mi sad ne treba. I ovo ćemo da šibnemo dole. Koji ćeš mi đavo, imam drveta tamo u kući. Daj sad da vidimo šta ćemo da radimo. Znači, imamo tamo 9 ovih. I treba nam dosta ovoga, da kažemo, dosta ovoga fertilizera. I sad će to da pokupimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Ja mogu, naravno, možete ovo da prebacujete na slovo T, ali eto, čovjek zaboravi, kao što ja kažem, kad ne igra. Znači, sad ćemo prvo ovo da postavimo. Znam da sam mogao i seme da ponesem odmah, ali nema veze. Idemo redom. Access inventory. Ajde ovako. Mogu dva ovde. Access inventory. Jel ovo sija zemljište kad ubacim đubrivo, a? Idemo. Fertilizer, da. Fertilizer, jeste. Nađubrili smo ga. Da vidiš Fiomiju kad nakokaš sa Stimberi kako... Ajde brej. Da vidiš Fiomiju kad nakokaš sa Stimberi kako radi. Šta sam ja sad uradio? Nisam otvorio. Bravo, macola, kralju. Tu tri. Dva, u stvari dva. Znači, ovo je sad ovako, malo možda vama smora, ali nema veze. Uživamo zajedno, pravimo našu prvu bašticu. Znate da ja baštu nisam pravio do sad ništa. Pokušavao sam nešto, čisto da skapiram malo kako radi. Ajde, access inventory. 1, 2. Ovdje ćemo šornemo jedno džubrivo. Znači, pamtite, jedno džubrivo. Treba još tri džubriva nam trebaju. I možemo da donosimo semenke, suncokret, kikiriki, baklava i ostale gurabije. Da, znači, još tri džubriva. 1, 2, 3 džubriva. I ovo semelje da ponesem i zasadimo baštu, sinovi. Evo je baštica, naša prva baštica. Naša prva baštica, gde beše, nismo još stavili ovde. Ne, ovde. Access inventory. Da, ovde, dva. I ovde, ajde bre, dođi vamo. Access inventory. Dva. Ne znam sad da li se ovaj fertilizer troši. Mislim da ne. Sad. Da vidimo kako mogu. Šta je ovo, samo jedan seed. Evo je, sinovi, naša baštica, eto. Namestili smo konačno i bašticu. Ovo je super, mislim da ćemo ovdje imati više nego dovoljno semena za šta god nam bude trebalo. Tako da ja ću da ostavim ovo da raste.
vidjet ću možda da nabavim, jo, idemo gore na terasu, vidjet ćemo da nabavimo možda još nekog semenja za tu baštu, da stavimo više stvari da tu raste, o tom potom vidjet ćemo, ajde vamo, izlaz napolje, a dehidrirao sam, o bože, imamo li vode, imamo vode naravno, use item, tako je, napise vode, dobre. Znači sad imamo lep pogled na našu bašticu, ja mislim da se ona ovde, iako možda nije baš nešto urađeno ovako ekstra, mislim da se ona ovde super uklopila. Vidjet ćemo da uvedemo i vodu u kuću u sljedećoj epizodi, još nešto ćemo svašta malo da radimo na sređivanju bašte. Uglavnom, sinovi moji, to bi bilo to za epizodu broj 22, ako vam se svidio lajkujte, ako nije nemo da radite ništa, pa za dole nije dugme za download, hejteri, veliki pozdrav za vas. I čao čao sinovi moji, ljubim vas macola. Aj, imamo baštu! Znači sam!